Dragi prijatelji, komentar koji je na mene najviše ostavio utisak, a radi se o emisiji u Vlaškom dolu, napisala je gospođica Sanja Petrović 2879. Poštovanje, ja sam godinama živela u ovom kraju. U ovom kraju ovakvi slučajevi nisu ništa čudno. Tu ili se ne dešava ništa ili se dešavaju ovakvi užasi i moram da kažem da je to razlog što ovi ljudi, poučeni zapadnim sistemom, gube osjećaj za svoju porodicu, postaju sebični i halapljivi i vape ka tome da se što bolje pokažu u svom selu. Više se to ne svodi kao borba za život, već bahatost. Žalosno je što ta sela ostaju pusta i opljačkana. Postoje sela u kojima prodavnice rade samo kada ljudi dođu iz inostranstva, jer su inače prazna. Znam ja dosta slučajeva iz tog kraja koji su ravni horror filmu, jer sam kao dete bila svedok tih neverovatnih užasa. A i moj otac kao policajac baš u tom kraju također je radio. Draga Sanja, hvala vam na ovom komentaru. Vaš komentar je ostavio jako veliki utisak, kao što sam rekao, na mene iz više razloga. Jedan od razloga je upravo taj što ste napisali da su sela pusta i da prodavnice rade samo kada gastarbajteri dođu preko leta na godišnje odmore. Bogu hvala da i tada rade i da još uvek ima tih ljudi koji se vraćaju u svoja sela za vreme godišnjih odmora. To je još uvek ona srednja generacija gastarbajtera koji su otprilike rođeni na zapadu, ali se i dalje smatraju Srbima i dolaze u svoja sela na godišnje odmore. Ja znam mnoge ljude iz tog kraja čija deca više ne dolaze na svoje godišnje odmore u Srbiju, već odlaze za Španiju, odlaze za Francusku, odlaze za Rio de Janeiro i druge egzotične destinacije. I meni je jako žao zbog toga. A to je zapravo zato što se više ne osjećaju dovoljno obaveznim da dolaze u svoju maticu i da posete svoje pradedovsko ognjište, jer im ništa i ne znači, nažalost. Što se tiče surovosti ljudi iz ovog kraja, baš okolina Požarevca i tog dela Homolja, i meni je i itekako poznata, jer sam u jednom delu svoje policijske karijere radio u tom kraju, i voleo bih ipak da čujem vaša saznanja o tim horor slučajevima, koje biste mi putem komentara ili razmene mailom opisali i poslali, pa da to zajedno podelimo sa našim gledaocima. Sva vaša saznanja o nekim horor dešavanjima koja su se desila dok je vaš otac radio ili kasnije, pošaljite putem maila i ja ću to pokušati da obradim i da dođem možda do detaljnijih informacija da bi napravili možda neku novu čudnu priču. Drago mi je da učestvujete u našem radu i vi ste faktički deo našeg tima čudnih priča. A večeras ćemo raditi jednu priču koja ne sme biti zaboravljena, koja nije urađena iz nekih strasti i pobuda ili zbog neke materijalne vrednosti, ali nije ništa manje užasna i mora biti upamćena da bi bila pouka možda nekome kada se nađe, ne daj Bože, u takvoj situaciji, kako da postupi. Naime, obradit ćemo jedan događaj koji se desio 27.10.2016. godine na lokalnom putu između sela Dupljeja i Grebenac, a koja se nalaze u okolini Bele crkve. Zapravo, oko 18 časova, to je već u tom periodu pada mrak, šumar, lokalni šumar
naišao je na tom putu, pred sam ulaz u selo Dupljeja, na mrtvo telo jednog meštanina, sela Dupljeja. Odmah ga je prepoznao, mobilnim telefonom je odmah pozvao hitnu pomoć i policiju. Iako je video da je zapravo tu već sve gotovo, da čovjek je bio prosto unakažen kao posljedica saobraćajne nezgode. I odmah po pozivu došla je policija iz policijske stanice Bela Crkva i oni su identifikovali o kome se radi. Zapravo radilo se o Živojinu Žeberanu, 77-godišnjem žitelju sela Dupljeja, koji je inače rođen 1939. godine, završio je u svom selu osnovnu školu, odlazi u vojsku, po dolasku iz vojske on se ženi svojom izabranicom. To je bila gospođa Spasenija, koju je on iz milošte zvao Mila, i sa njom u braku dobija dva sina, koji su također postali ugledni i dobri domaćini. To su sin Bora i sin Dragoslav. Isti su njemu izrodili brojne unuke i ovaj čovjek se smatrao srećnim. On je po odlasku u penziju hteo da bude i dalje koristan član svog domaćinstva i imao je veliki salaš koji se nalazio malo udaljen od sela i svake večeri sa salaša gdje je čuvao ovce dolazio je svojoj kući da bi večerao, da bi tu prespavao i ujutru bi odlazio na salaš da bi pustio ovce na pašu. To je svega bilo par kilometara udaljeno od njegovog sela Dupljeja ka selu Grebenac. I on je odlazak i dolazak sa salaša uglavnom prelazio svojim biciklom. Tog dana on nije imao samo obavezu da dođe radi večere, on je zapravo hteo i da vidi šta se dešava sa njegovom suprugom Milom, jer mu je unuk Dejan telefonom javio da je njegova baka Mila, zapravo supruga Živojinova, radeći nešto u kući, imala jedan peh tako što je iver nekog drveta uleteo u njeno oko. I on je rekao, dobro, kada ja dođem, vidjet ćemo da li baku treba da pošaljemo odmah lekaru ili ću je ja sutradan voditi za Pančevo, jednom mom prijatelju, očnom lekaru, specijalisti. I oni su rekli, dobro deda, kada ti dođeš, ti ćeš odlučiti. Međutim, vreme je prolazilo, a Živojin se nije pojavio u svoju kuću i svi su postali nervozni zbog toga. Nervozu je prekinula policija tako što ih je pozvala i rekla je da je njihov Živojin pronađen na svega par stotina metara od ulaska u selo, da jednostavno nije hitna pomoć mogla bilo šta da uradi sem da konstatuje smrt i da je od siline udarca koju je zadobio prilikom saobraćajne nesreće odleteo čitavih 30 metara, da mu je otpala i jedna čizma sa nogu koja je pronađena 15 metara sa druge strane puta. Udarac je bio silovit i direktan u njega. Ubio ga je neko ko je direktno dolazio iz sela. Policija je odmah uzela u rad ovaj slučaj, ko bi mogao to da bude izvršilac ovog krivičnog dela, a da se ne zaustavi i da ne pomogne ovom nesrećnom čovjeku. Operativci koji su radili na ovom slučaju došli su do sljedećeg zaključka. Da taj koji je uradio ovo krivično delo ima automobil šerpa plave boje. To je inače kraljevsko plavo, jer je upravo ta boja ostala na biciklu. Također su došli do zaključka, pošto je bio 27. oktobar, dan Svete Petke, koja se u ovom selu slavi dosta, da je sigurno to uradio neko
koji je iz susednog sela Grebenca bio na slavi kod nekih svojih prijatelja ili rođaka u Dupljaji i da je u prilično alkoholisanom stanju izvršio ovu saobraćajnu nesreću i krivično delo sa smrtnim ishodom. Jer da je bio trezan, on bi na vreme uočio Živojina i reagovao bi normalno, ukočio bi i ne bi došlo do direktnog udara. I pretpostavljaju da je najverovatnije bio sam. A zašto? Jer da je bio sa porodicom, sigurno ako vozi ženu, decu, ne bi bio u alkoholisanom stanju i da je došlo do saobraćajne nezgode, porodica ne bi dozvolila da on nastavi put i da nestane, u smislu da pobegne sa lica mesta. I šta su dalje preduzeli? Prvo su napravili spisak svih onih ljudi koji su te večeri slavili slavu Sveta Petku i koji su imali goste iz susednog sela Grebenca. E sada, pošto su znali i tačno vreme kada se nesreća desila, jer ga je lokalni šumar pronašao tačno u 18 časova, faktički još je bio vruć, znači desetak minuta pre toga se desila nesreća, policija je sa bezbednosnih kamera nekih objekata iz sela Grebenca uzela snimke sa video nadzora da bi utvrdili koja su sve vozila izašla iz sela u tom periodu. I oni su registrovali da je prošlo desetak vozila različitih modela i tipova i različitih boja, tipa svetlije i tamnije, jer obično su ove kamere uglavnom sve crno-bele. I sada kada su imali informaciju da je desetak vozila u pitanju, počeli su da traže koje vozilo od tih desetak može da ima šerpa plavu boju, zapravo kraljevsku plavu boju. Ušli su u bazu podataka registrovanih automobila i pronašli su dva automobila koji imaju kraljevsko plavu boju, a da su njihovi vlasnici iz susednog sela Grebenca. I da je jedan od njih prošao tim putem jer je bio na slavi u Dupljaji kod svojih rođaka. Odlaskom operativaca na lice mesta u obilazak ovih ljudi, ustanovili su da nema nikakvih oštećenja na njihovim automobilima. Znači, ljudi su bili sa porodicom i rekli su, pošto je bila slava Sveta Petka, očekivali smo da će možda biti i saobraćajne patrole na izlasku iz sela i nismo konzumirali alkohol, što je i normalno da kažu. Takođe, policajci proverom od ostalih gostiju koji su bili na toj slavi saznali su da ovi ljudi stvarno nisu konzumirali alkohol i da oni nemaju apsolutno nikakve veze sa saobraćajnom nesrećom. I policija je sada proširila svoju operativnu radnju, a u cilju rešavanja ovog slučaja. I šta su oni preduzeli? Pod broj 1, obišli su i sve auto mehaničare, auto limare i auto lakirere da pitaju ko sve ima automobil kraljevsko plave boje, odnosno šerpa boje, a da slučajno nije registrovan, odnosno da je star, da ne kažem old timer, i da nije u registru policije. I oni su rekli, ima dva automobila za koja mi znamo da su te boje, a da nisu registrovani. Jedan je Golf Cats, dosta star, prilično neispravan, nalazi se u Dupljaji. I drugi automobil se također nalazi u Dupljaji, ali je marke Zastava 101. I objasnili su ko su vlasnici tih automobila. Naravno, operativci su otišli da popričaju i sa ovim ljudima. Otišli su kod jednog koji je vlasnik Golfa jedinice i on je odmah pokazao, evo tu je automobil, neispravan je,
ne vozim ga već mesec i po dana. Koristio sam ga samo ponekad da odvezem neke seoske proizvode do pijace, do Bele crkve i da se vratim. U periodu kada pretpostavljam da nema saobraćajnih patrola. Oni su rekli, dobro, imat ćemo to u vidu za ubuduće, za sada je ok. I otišli su da obiđu i vlasnika automobila Zastava 101. I došli su u njegovu kuću. Izašao je dečko koji se zove Daniel Kerčulj, koji je vlasnik automobila Zastava 101. I bio je onako iznenađen kada su mu se operativci predstavili i legitimisali. Na njihovo pitanje gde je njegov automobil, on je rekao, ne znam. Ja nemam takav automobil. Kaže, vidi, Daniele, znamo da si vozio takav automobil, dobro smo informisani, kaži nam šta si uradio sa tvojim automobilom. Pa kaže, pre nekoliko dana ja sam ušao u neke dugove, nisam imao novac za slavu koju sam slavio i isti sam prodao. Na pitanje kome si ga prodao, rekao je, ne znam čoveka, isti mi je dao 200 eura i ja sam ga bez problema odmah prodao, samo znam da je iz Kovina. Ne znam ni kako se zove, ja taj auto sam koristio samo ovako da bi se vozio po selu, nisam imao uopšte nikakve potrebe da ga registrujem, niti da se interesujem kako se čovek zove, jer nismo pravili nikakav ugovor, niti sam mu ja davao neka ovlašćenja. Na kraju krajeva tako sam i ja kupio od jednog čoveka na pijaci u Pančevu ovaj automobil i apsolutno nemam nikakva dokumenta za njega. Policija je samo klimnula glavom, rekla je, dobro, čujemo se i vidimo se. Daniel Kerčulj je rođen 11. novembra 1976. godine u Dupljaji. Oženjen je Draganom Novakov i imaju više dece, hvala Bogu. Naravno, u toj njihovoj istrazi koja se nastavila i proširila u neke druge oblike, prolazilo je vreme, došao je i 30. oktobar 2016. godine, dan sahrane pokojnog Živojina Žeberana. Svi su tu došli, celo selo i ljudi iz susednog sela. Došao je i sveštenik u kuću da radi opelo koje ide po onom pravoslavnom običaju, a kasnije i sahrana na seoskom groblju. I svi su plakali. Međutim, najviše je plakao Daniel Kerčulj. Svima je to bilo malo čudno. Bilo je to čudno i svešteniku. Bilo je to čudno i članovima porodice Žeberan. Ali Daniel je plakao, ubio se od plakanja. E sada neki su to protumačili, pošto je Daniel mlad momak, najverovatnije pokojni Živojin ga je sigurno pomagao nešto dok je ovaj bio klinac i tu su komšije, zavoleo je pokojnog Živojina i sada jednostavno pati za komšijom. Na kraju krajeva nije ni to tako čudno. Međutim, ono što je operativcima upalo u oko, to je da kada su lokalni grobari spuštali Živojina u Raku, u isto je uskočio i Daniel da bi pridržao kovčeg i kada je uhvatio kovčeg, on je tako počeo da nariče da su svi bili prosto preneraženi. To je apsolutno prenerazilo i samog sveštenika, koji kaže, ja ovo nisam doživeo. Da neko na sahrani bude glasniji i da više pati za pokojnikom od članova porodice. I pitao je jednog od Živojinovih sinova Dragoslava, Dragoslave, čime ste vi ovako Daniela zadužili da on ovako pati za pokojnim Živojinom? I Dragoslav je rekao, oče, ja stvarno ne znam. Možda mu je moj otac nešto finansijski pomogao, ali ja to ne znam. I sada sveštenik je samo slegnuo ramenima, ali nisu i policajci. Oni su samo klimali glavama i tu im je Daniel nešto bio malo sumnjiv. Iako su njegove suze bile iskrene, Daniel se nije folirao.
On je zaista patio za ovim čovekom i plakao je iskreno nad njegovim kovčegom, jer te suze nisu mogle da se isfoliraju. Međutim, policija je operativnim radom sa Danielovim gostima došla do saznanja da je Daniel nešto slagao. Slagao je da je prodao svoj auto da bi isfinansirao slavu. On je te večeri imao automobil. A kako se to zna? Pa negde oko pola šest supruga Dragana prišla je Danielu i onako diskretno da niko ne primeti rekla mu je: Daniele, ponestaje nam pića. Piva gotovo da i nema. A i sa žestinom smo pri kraju. Gosti su bili veseli, pevali. Daniel je rekao: pa sada nama baš ovaj u nezgodnom trenutku nestaje piće. Idem ja do grebenca da kupim sve šta nam treba za piće, a ti ovo služi kao da se ništa nije ni desilo, jer vratit ću se ja za nepunih pola sata. Ona mu je rekla: Daniele, vodi računa, malo si više popio. Ma kaže, ne brini ti, idem ja do grebenca po piće, i Daniel odlazi. Međutim, on se sa pićem nije vratio. I ne samo da se nije vratio sa pićem, on se uopšte nije vratio. Svi su pitali gdje je domaćin, šta se dešava. Dragana je rekla gostima da ona ne zna šta se tačno desilo, da mu se najverovatnije negdje usput pokvario automobil, što je jedan od rođaka i rekao: dobro, idem ja kolima da vidim, da mu pomognem. Dragana ga je izvela, nešto mu je šapnula na uvo, oni su razgovarali šta su razgovarali i on je otišao. A šta je zapravo Daniel rekao svojoj supruzi kada ga je ona pozvala telefonom i pitala ga: gdje si sa pićem? On je rekao da ga je uhvatila saobraćajna policija i da je sada na trežnjenju do sutra ujutru i da neće doći i da to sme samo da kaže jednom od rođaka, koji ga je najverovatnije posle toga, kada je izašao iz kuće, i pozvao na mobilni telefon. Naravno, policiji je sada sve bilo jasno. Dan posle sahrane i posle ovih operativnih saznanja, oni su uhapsili Daniela Kerčulja pod optužbom da je učestvovao u saobraćajnoj nesreći, odnosno da je izazvao saobraćajnu nesreću sa smrtnim ishodom u kojoj je život izgubio Živojin Žeberan, i određeno mu je policijsko zadržavanje od 48 časova. Za to vreme, pred javnim tužiocem, uz prisustvo advokata po službenoj dužnosti, u policijskoj stanici Bela Crkva, Daniel daje sljedeću izjavu: da je u 17.45 izašao iz kuće, da se u dvorištu zadržao nekih desetak minuta dok je stavio ambalažu za pivo koje je trebao da kupi u susjednom selu Grebencu, i kada je sve to stavio, negde oko par minuta do 6 časova kreće ka Grebencu. Pošto je smatrao da je već kasno, on je u punom gasu i brzini izašao iz sela i na samom izlasku iz sela on je udario u nešto, nije siguran šta, pretpostavljao je da se radi o nekoj domaćoj životinji, jer u tom trenutku je imao i poziv, kako kaže, na mobilni telefon, pa je skrenuo pogled. Bio je uplašen, dao je gas i kada je stao posle 500 metara, video je da mu je auto dosta oštećen i da ima tragova crne boje na njegovom automobilu. Odmah je zaključio da je sigurno udario nekog biciklistu. Umjesto da pozove hitnu pomoć ili policiju, ili da se vrati nazad da vidi šta se desilo sa tim biciklistom, on je seo u automobil i otišao u pravcu Kovina, koji je odatle udaljen 25 km. I to ni manje ni više nego na obodu Deliblatske peščare. Tamo je znao za neke jame
u kojima je nekada kopan pesak. Po pretpostavci policije, naravno Daniel to nikada nije izjavio, tu je sačekao jednog od svojih rođaka ili prijatelja koji ga je u međuvremenu kontaktirao mobilnim telefonom i uz pomoć njega on je svoj automobil Zastava 101 kraljevsko plave boje gurnuo u jednu od tih jama, a onda, pošto je navodno taj saučesnik doneo lopate, isti su zatrpali peskom. Bukvalno automobil je zatrpan skroz, kao da se automobil stavi u grob. Došao je na tu ideju najverovatnije iz razloga jer su njegovi roditelji bili lokalni grobari. Također je bio ubeđen, ako policija ne pronađe automobil, da neće pronaći ni njega. Tek sutra dan Daniel je saznao koga je u stvari usmrtio te večeri, jer on nije znao koga je udario. I saznao je da se radi o njegovom komšiji Živojinu, sa kojim je bio u dobrim odnosima. I kad je to saznao, bilo mu je jako teško. Čak je otišao kod svoje strine i rekao je: strina, moram nešto da ti kažem, ali nemoj me izdati. Ja nisam siguran, ali mislim da sam ja zgazio Živojina. Ona kaže: kuku, Daniele, sine, pa šta to govoriš? Pa kaže: vidi strina, bio sam prilično pijan, a u tom trenutku sam imao i telefonski poziv i kada sam hteo da uzem telefon sa mesta suvozača, desio se udarac. Video sam kasnije da sam najverovatnije udario nekog biciklistu i ubeđen sam da je to zapravo bio Živojin. Ona je rekla: crni sine, nemoj to više nikom pričati jer ići ćeš u zatvor. Dva dana Daniel nije mogao noću da spava. Stalno mu se u mislima javljao Živojin, kako vozi njemu u susret. Stalno je razmišljao kako to nije mogao da reaguje, da prikoči ili da skrene volan i da izbegne sudar, ovu nesreću. Prosto mu nije bilo jasno kako je došlo do ovoga. Onda mu nije bilo jasno zašto tako pijan i tako pripit nije stao odmah. Zašto je otišao uopšte 25 km do Kovina. Nije imao odgovor ni na jedno pitanje i nije mogao sebe da pogleda u ogledalu. Čak mu je izrasla malo i brada, nije se brijao nekoliko dana. I došao je i taj dan sahrane u 14 časova na lokalnom groblju u Dupljaji. I Daniel nije mogao prosto da živi sa tim saznanjem da je on nekoga ubio u saobraćajnoj nesreći. Šetao je non stop po dvorištu, bio je čudan i svojoj ženi i članovima domaćinstva. Svi su se pitali šta se to s njim dešava. I tog dana kada je bila sahrana, same noge su ga odnele na to seosko groblje u Dupljaji. I kada je on tamo ušao i kada je video kovčeg, onda je on shvatio da je zaista ubio svog komšiju, da je on, ne želeći to, postao ubica. I počeo je da plače, iskreno, iz dubine srca i duše, osjećao je bol i patnju, i to je svima bilo sumnjivo, ali Daniel je zaista plakao za pokojnim Živojinom. Generalno, Daniel Kerčulj nije bio loša osoba. On je jedna vesela dobrica. On kada slavi, slavi to sa emocijama. Kada nešto radi, on unosi emociju. Daniel je pravi pripadnik romske nacionalnosti. On ne zna da se folira. On je bio pošten čovek. Nije se bavio nikakvim lopovlucima, prevarama i tome slično. On se bavio fizičkim radovima, radio je za nadnicu i uglavnom je radio na građevini. Nije bio onaj koji je hteo da zaradi hleb na neku foru, nego je znojem zarađivao hleb za svoju porodicu. U tom trenutku se pitao
šta će mu uopšte i neregistrovani automobil, šta će mu uopšte ta kršina i šta mu je sve to trebalo u životu. I rekao je, trebao sam tog dana, na dan Svete Petke, da ostanem na svojoj slavi sa svojim gostima i da pijemo dokle ima pića i da kažem gosti, izvinite, ja više pića nemam. To je 1000 milijardu puta manja sramota nego sada ovo što mi se dešava. I ja ne znam da li ću moći sa ovim da živim. I kako da pogledam u oči sinovima pokojnog Živojina koji će me mrzeti do kraja mog života. I ne samo mene, nego i celu moju porodicu. I kako da pogledam svoju suprugu u oči i da joj kažem istinu. Da kažem, Dragana, ja sam zgazio pokojnog Živojina. Kako da kažem to svojoj deci? Nije imao Daniel odgovora, ali njegovo razmišljanje šta će sa sobom prekinula je policija. Zakucali su na vrata njegovog doma i rekli su da ga moraju privesti pod optužbom da sumnjaju da je izvršio krivično delo saobraćajna nezgoda sa smrtnim ishodom. I tog trenutka Danielu je laknulo. On je odmah u policijskoj stanici sve priznao, ispričao sve kako je i dao izjavi i rekao je da kriv sam. Najviše sam kriv zato što nisam stao i što nisam pozvao hitnu pomoć. I kajaću se zbog toga čitavog života. Naravno, označio je i mesto gde je na Deliblatskoj peščari zakopao svoj automobil, šerpa plave boje, i na tom istom mestu ga je policija i pronašla. Za novinare ovo je bila senzacija. Sve novinske kuće iz regiona pisale su o saobraćajnoj nesreći u kojoj je Daniel prikazan maltene kao neki masovni ubica i kao da je tamo pronađena masovna grobnica gde je pronađen automobil. To što je Daniel uradio zaista je strašno. Neki novinari su otišli čak i do sela Dubovac, odakle je njegova supruga Dragana, da bi je intervjuisali i slikali. A ona se sklonila posle ovih događaja kod svojih rođaka i pomagala im je u nekim seoskim poslovima. Upravo tog dana su klali neku živinu. I sada kada su oni došli, ti novinari, i počeli da slikaju kuću, Dragana je izašla onako sa onim nožem i rekla je, dobro, šta slikate sada, slikate ovde kako koljemo piliće, ajde, idite odavde, nemojte da uznemiravate moje rođake. Novinari su je slikali onako sa onim nožem i prenela se senzacija malte ne po regionu kao da su oni neka ubilačka porodica. Zapravo to nije istina. Ovo što se desilo Danielu može da se desi svakom od nas. Ali ovaj slučaj treba da bude pouka svima nama. Da, ako se desi, ne daj Bože, takav slučaj, odmah stanemo i pokušamo da ukažemo pomoć unesrećenom i da pozovemo hitnu pomoć. Jer Bogu hvala, sada svako ima mobilni telefon. Kao što ga je i Daniel imao u tom trenutku. Danielu je određeno policijsko zadržavanje, a onda i pritvor do suđenja, koje je brzo završeno, jer je bilo jasno sve jedan kroz jedan. Priznao je da je bio u alkoholisanom stanju, da je vozio neispravan i neregistrovani auto, da je izvršio ovo krivično delo saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodom i da je on kriv za smrt Živojina Žeberana. Po našem krivičnom zakoniku, za najteži vid saobraćajne nesreće može da se dobije najviše 8 godina zatvora. Za neukazivanje pomoći unesrećenom čoveku može da se izrekne kazna najviše do 5 godina.
Ako je saobraćajna nesreća izvršena sa umišljajem, može da dobije najviše do 12 godina zatvora. Takav je krivični zakonik. Suđeno je Danielu po ovom zakonu i on je osuđen na 4,5 godine zatvora. Zbog dobrog vladanja dobio je i neko skraćenje i iz zatvora je izašao već 2020. godine. Komšije su zbog ovog slučaja, a i porodica pokojnog Živojina, dosta negodovale. Govorile su kako je to sramota jer je Daniel ubica, da je bio problematičan od uvek, da je vozio dva neregistrovana automobila, da nije imao vozačku dozvolu, da je taj automobil po selu koristio kako bi komšijama krao drva u toku zime, a ako bi ga neko od komšija video, on bi se pravdao, pa ja to mora da radim, zato što imam mnogobrojnu porodicu i dosta dece i ja moram na neki način da ih ogrejem i prehranim. Boraveći u zatvoru, Daniel se izgleda zaista resocijalizovao. On ne samo da se popravio, postao je pravi čovek. On je došao do zaključka da jedini način koji je ispravan za život, to je pošteno živeti i pošteno zaraditi svoj hleb. I posvetio se građevinskim poslovima. Uglavnom radi sa jednom ekipom iz Pančeva i Bele Crkve, koja radi jedan deo godine ovde u zemlji, a drugi deo godine provode radeći uglavnom u Nemačkoj, u Düsseldorfu. I Daniel donosi novac poštenim radom, hrani svoju porodicu, i dalje slavi Svetu Petku. Nikada više od tada, zakleo se, neće sesti pijan za volan. U međuvremenu je položio vozački ispit. Savetuje svim ljudima preko društvenih mreža da poštuju Boga, da poštuju svoje komšije, da nikad ne voze u alkoholisanom stanju, jer mogu na taj način nekome da oduzmu život. Takođe, Daniel se aktivno zalaže preko društvenih mreža da ljudi ne koriste previše alkohola, jer ono dovodi do nasilja u porodici. Takođe se zalaže javno preko društvenih mreža protiv krađe beba u porodilištima, ako se ona i dalje dešavaju. I zalaže se za uvođenje smrtne kazne za ubice, žena i dece. Jer je boraveći u zatvoru shvatio da je nasilje nad ženama i nad decom nešto najgore na svetu. I ja verujem da ovaj čovek nikada neće zaboraviti šta mu se desilo na dan njegove slave 27. oktobra 2016. godine. I verujem da uvek kada slavi svoju slavu, dok seče slavski kolač, seti se i pokojnog Živojina Žeberana. I da mu na neki način nameni nešto od te hrane i da jedna od upaljenih sveća tog dana je i u čast Živojina Žeberana, najboljeg domaćina iz sela Dupljaje, koji je nažalost na ovaj način izgubio život. I ovo što se desilo Danielu neka bude svima opomena da nikada ne vozimo pod uticajem alkohola. Jer blagi zakoni u našem regionu ne smeju da budu stimulacija bilo kome da postane nasilnik na drumu i da nasilničkom vožnjom ugrožava tuđe živote. Treba da se zapitaju i zakonodavci da li su naši zakoni preblagi zbog onoga što se dešava na našim putevima. Generalno, ako se i nešto desi, ne daj Bože, nikada ne smemo ostaviti samo lice mesta. Jer možda
naš telefonski poziv može spasiti nečiji život. Bez obzira što se ovdje radi o licu koje je imalo 77 godina, radi se o čovjeku. I on nije smeo da umre na ovakav način, jer to nije zaslužilo ni jedno ljudsko biće. A po drumovima Srbije i čitavog regiona, hiljade ljudi na godišnjem nivou biva pregaženo zbog bahatosti pijanih vozača. I zato ova emisija koju upravo gledate treba da bude poruka stop bahatosti na putevima i stop alkoholu i drugim nedozvoljenim supstancama u krvi i mozgu vozača. Jer svesno ili nesvesno postajete svojim automobilom mašina za ubijanje i oduzimanje tuđih života. I zato stop nasilju na drumovima. U vezi ovoga ja nemam više šta da kažem, a dragi moji prijatelji, kao i do sad, sa nestrpljenjem očekujem vaše komentare u vezi ovog slučaja. Do sljedeće čudne priče, ja vas pozdravljam.